i posle vesti iz zemlje sveta ponovo smo u studiju Jutra Plus. Naravno, dobro jutro svima onima koji su se tek sad probudili. Da, mi nastavimo sa našim nekom zanimljivim gostima u susret sajmu knjiga. Ovog jutra sa nama gospodin Marijan Marinković. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Da, vi ste PR sajma knjiga 2012, je li tako? Da. Da, šta bismo mogli da kažemo? Evo, ajmo za početak, kada počinje? Pa eto, ovaj, sajam... I za kraj kad se završava. I za kraj kad se završava, da. Sajam tradicionalno počinje, odnosno traje u krajem oktobra meseca i tako i ove godine počinje 28. oktobra. Od 10 časova izjutra su sajamske kapije otvorene, u 18 časova imamo svečano sajamsko otvaranje. Znači posebno pripremljen program i sajam će trajati do 28. oktobra, znači 8 dana. Samo ja se izvinjam, moram da vas ispravim, počinje 21. ali tako? Da, 21. i završava se 28. 8 dana. Sajam počinje u nedelju, tu praksu smo uveli prošle godine i pokazalo se, ranije je sajam tradicionalno počinjao ponedeljkom, međutim prošle godine smo probali sa nedeljom, ispostavilo se zaista da je jako bila posećena, da je velika poseta bila tog dana, tako da smo nastavili tu praksu i mislim da je to dobro i za sve izdavače koji imaju dan više da ponude svoju produkciju i za posetioce koji takođe imaju dan više da uživaju u različitim sajamskim programima i različitim izdanjima koje im se nude na uvid. E sad, sad ćemo moći premijerno od izdanja da vidimo tamo. Pretpostavljam pa, mnogo toga, ali evo, da izvimo bar neke. Pa, u principu, na sajmu, kada je u pitanju domaća produkcija, znači srpska produkcija, na sajmu se prezentuje sve iole vredno, što je nastalo od jednog sajma do drugog sajma. Bukvalno, svi relevantni izdavači nastupaju na sajmu sa novim izdanjima. Ja sad ne bih nekoliko izdanja, zaista ima toliko dobrih izdanja da je najbolje najpre informisati se recimo preko sajta sajma knjiga, pošto i tu imamo katalog izdavača i izdanja koje će uskoro biti postavljena na sajt, a naravno kasnije i prošetati samim halama i videti šta se sve tu nudi. Međutim, sajam ne predstavlja samo domaća izdanja i on nosi u samom imenu reč međunarodni i zaista jeste međunarodni, rekao bih prevashodno regionalni, s obzirom da i dobar broj izdavača iz regiona nastupa na sajmu, iz republika, ex-EU republika, tako da ćemo moći da na sajmu vidimo i njihova nova izdanja. Iz koje republike ima najviše pisaca? Najviše, ja sad ne znam da, ne bih da, recimo da iz Hrvatske će doći najveći broj gostiju, najveći broj pisaca će biti gost sajma. Kako je baš saradnje baš sa Hrvatskom? Naša saradnja kao sajma jeste dobra. Zaista postoji tu već višegodišnja tradicija dolaska hrvatskih izdavača, takođe hrvatskih pisaca. To je naravno svake iz godine u godinu sve bolje. Evo ja mislim da ove godine možda i najviše hrvatskih, ne samo pisaca, nego i ljudi iz kulture načelno dolazi, posećuje i oficijalno sajam. Naravno da ima onih koji neformalno dolaze na sajam, ali eto, uključeni su u neke sajamske aktivnosti. Tako da i Hrvatska i Slovenija, sa kojom isto imamo odličnu saradnju, i druge republike, naravno Bosna i Hercegovina, posebno to nekako, recimo, Republika Srpska se i ne računa toliko kao neko inostranstvo kao sa njima, pa da, sa njima oni imamo, sa njima imamo fantastičnu saradnju, tako da, eto, trudimo se da napravimo jedan dobar brand. Sajam već jeste po istraživanju koje je rađeno 2010. godine, Beograđani su sajam knjiga označili kao najveći brend Beograda i mi smo zaista ponosni zbog toga i trudimo se da taj brend još više osnažimo, da ga učvrstimo u regionu kao zaista manifestaciju koja će i u kulturnom, ali i u poslovnom smislu biti značajna za izdavačku industriju i za kulturnu industriju uopšte, a nakon toga i u evropskim okvirima. On već zauzima veliko mesto, značajno mesto, ali naravno da to se može uvek poboljšati. Ono što bih hteo da napomenem jeste broj posetilaca koji je zaista
zaista veliki. Prošle godine smo imali skoro 150.000 posetilaca. Zaista malo sajmova u svetu može da se pohvali tolikim brojem posetilaca i eto ta magična brojka od 150.000 možda ove godine bude i premašena. Ja se sećam kad smo išli u školu pa smo svi voli da idemo da odvojimo taj jedan dan, da ne idemo u školu, idemo na sajam knjiga. Pa eto, to je super. Ali generalno se tako stvara navika za čitanje. Kogod ode, iako su često te školske posete onako prilično za razgledanje, desi se da i ona deca koja nemaju nekako običaj da čitaju, kupe tada neku knjigu. I onda se tako možda stvara neka kultura čitanja. Upravo zbog toga, pa naravno, upravo zbog toga što mnoga deca nisu ni svesna, ne postoji kultura, dovoljno razvijena kultura odlaska u knjižare, recimo, sa decom. I kada deca, nemajući nameru uopšte da kupe bilo šta, kada se pojave u okruženju svih tih zanimljivih naslova, zaista bogate dečje ponude, onda svako nađe po nešto što ga privuče. Čak i oni koji misle da nikad ništa neće pročitati, nađu neki naslov. Znam to iz više pojedinačnih priča sa ljudima koji ne vole baš mnogo da čitaju, pa kad su se našli slučajem na sajmu knjiga, kupili su neku knjigu i počeli da čitaju. Postoji, kada smo kod dece, poseban dan na sajmu, školski dan, on se tradicionalno četvrtkom organizuje i tada se organizuju školske posete. Ali sajm je otvoren i za sve ostale posetioce? Naravno, s tim što je taj školski dan specifičan, jer deca iz čitave Srbije, škole iz čitave Srbije, profesori dolaze organizovano, uvek postoji specijalni program tog dana za prilagođen deci, tako da je, eto, taj školski dan četvrtak i ove godine takođe još jedan poziv za sve školarce da dođu na sajam. A pored školskog dana imamo i porodične dane koji su isto nedavno uvedeni pre par godina. Porodični dani u stvari stimulišu čitavu porodicu da dođe na sajam. Tada postoje posebne popusti na ulaznicu za porodicu. Za 600 dinara porodica može tada doći na sajam. Znači čitava porodica. Cela porodica. Ti porodični dani su ponedeljak i utorak, 22. i 23. oktobar. A kada smo već kod cena karte je nepromenjena već 4-5 godina. Cena pojedinačne ulaznice je 250 dinara, grupne ulaznice je 150 dinara i ove porodične pomenute 600 dinara. Tako da i na taj način se mi trudimo da premašimo tu cifru od 150.000, magičnu cifru od 150.000 posetilaca. Evo, po čemu će se još razlikovati ovogodišnji sajam knjiga od prethodnih? Pa evo, naravno da svaki sajam knjiga dobija specifičnu notu koju da počasni gost sajma knjiga. Zemlja počasni gost ove godine je Mađarska, tako da će u tom smislu ovaj sajam biti sa jačim akcentom na mađarsku književnost, ne samo na mađarsku književnost, nego i na mađarsku kulturu. Koliko se mađarska književnost u Srbiji danas poštuje? Pa mađarska književnost u Srbiji se prati, postoji dosta pisaca koji pišu na mađarskom, a žive u Srbiji. Također, mislim, srpsko-mađarske veze su prilično jake i geografski i kulturno, tako da u tom smislu postoji jaka i tradicija jednostavno praćenja obostranog i književnosti i drugih umetnosti, ali je ovo prilika da upoznamo, da čak i oni koji prate intenzivnije mađarsku književnost sada upoznaju neku novu generaciju pisaca. Mađarska dovodi mlađe pisce, uglavnom i pisce srednje generacije. Ono što je, eto, ekskluzivitet je da dolazi i Judit Polgar, čuvena šahistkinja, verovatno najpoznatija svetska šahistkinja, koja je izdala jednu autobiografsku knjigu, a ona će takođe i odigrati nekoliko partija šaha ovde kao gost sajma u Beogradu. Eto, to je nešto zanimljivo i to nam govori da se ne insistira isključivo na književnosti i na izdavačkoj produkciji kada je u pitanju zemlja gost, nego i na kulturi zemlje gosta uopšte. Imaćemo prilike da vidimo, recimo, mađarski folklor, mađarske filmove koji su jako popularni u poslednje vreme, tako da eto, to je nešto što nam Mađarska nudi, odnosno to je jedan deo onoga što nam Mađarska kao počasni gost nudi i to je jedan specifikum ovogodišnjeg sajma. Naravno, i sam program sajma knjiga, programski koncept je uvek različit. Ove godine imamo i novu urednicu
programa, to je Olivera Stošić-Rakić i program koji nosi naslov Znaci budućnosti. Ideja tog programa jeste da se pokaže, da se preispitaju u stvari mogućnosti književnosti, da književnost promeni svet, koje su to znaci koji nam govore da će moći da izvijemo neki svet fikcije. Da li je to moguće putem književnosti uraditi? Marine, hvala vam puno na gostovanju. Još samo jedan put da ponovim, od 21. oktobra do 20. Nedelja, je li tako? Nedelja 21. oktobar od 10 časova vrata sajma su otvorena za sve posetioce, sve ljubitelje knjige. Hvala vam što ste bili naš gost. Hvala vam. Sada idemo, Bane, na malu muzičku pauzu. Tako je.